Mečo pojas MMA Lige Srbije do 77 kg, dakle, welter kategorija. Ovaj momak visok je 190 cm, ima 77 kg. Raspo ruku takođe 190, ima samo 19 godina. U crvenom uglu, Ognjen Mićović! Nastavljamo dalje, nastavljamo sa crvenim uglom Fight Companija. Još jedan takmičar iz crvenog ugla, iz Fight Companija, to je Ognjen Mićović. Kategorija do 77 kg. Šta da kažemo? Naravno, Ognjen dolazi. Srebro sa evropskog prvenstva, mislim da je dovoljno. Fabrike šampiona, klub Fight Company Beograda, treneri. Sava Lazić, Vaso Bakočević. Ognjen je jedan od najboljih mladih evropskih boraca. Vice šampiona u MMA-u. U Evropi amaterski MMA rekord drži. 16 pobjeda, jedan poraz. Ranije se takmičio u kickboksu. Bio je šampion države i Evrope. Ima rekord 36 pobjeda, nema poraz. Osvajač je zlatne medalje na ADCC-u iz Srbije u greplingu, to je najjače takmičenje u greplingu. Dame i gospodo, Ognjen Mićović. Ja ne znam da li Ognjen Mićović ima poraz, sem tog finala evropskog prvenstva. A njegov protivnik večeras. 189 cm visok, 77 kg. Raspo ruku, neverovatnih 199, 21 godina. Plavi ugao. Veljko Vukašinović! Stvarno, da sam Vukašinović, ne bi voleo da se susretnemo u amaterskim mečevima sa Vićovićem, čovek koji je napravio sebi ime u amaterizmu i nekako da kažemo pound for pound najbolji amaterski borac Srbije. Možda i to put koji bi neki mladi borci trebali biti prvo da se klešu u toj amaterskoj karijeri, tu da se baziraju. Nakon toga onda profi vode. Aleksandar Stojičić i Jovan Marjanović. Ali, znate šta, ako želite ovim sportom da se bavite, ne gledate ko ispred vas. Tako da, mislim da Vukašinović ide tim putem. I takođe, još jedan takmičar iz Niša. Osvajač mnogih medalja, pored MMA, brazilske džiu-džice i greplinga, dakle, voli parter. Kao što si rekao, još jedan iz Niša, što znači do sada su beogradski klubovi dominirali. I pozdrav za Veljka Vukašinovića! Lepo je videti da se MMA razvije u ostalim delovima Srbije. Malo pre smo videli prvog šampiona sa juga Srbije, bio je to Stojiljković, vidjet ćemo. Doduše ovde dosta težak zadatak ima Vukašinović. Ali nemojte zaboraviti, 1% se uvek daje. I viđali smo i na ozbiljnim turnirima i u profesionalizmu da ljudi taj 1% iskoriste, tako da svako ko uđe u ovaj oktagon ima šanse. Jeste da je Mićović i favorit baš veliki, ali ne otpisujte nikoga ko uđe kroz ova vrata. Po godinama Vukašinović iskusniji, ali po mečevima i po takmičarskoj karijeri. Evo vidimo, siguran Mićović, kontrola distance, dobar direkt sada. Preuze on inicijativu, vidi se da je samouveren, dobar desni pa levi. Evo ulazi i dobra taktika bi bila da što manje radi stand-up sa njim, Vukašinović. Pogotovo znamo, Mićović dolazi iz kickboksa, vidi se i po stavu njegovom. Ali nemojte da mislite da ne zna rvanje ili parter, jako je dobar u svim segmentima. I miran je, i vidi se, stasao je tačno to evropsko prvenstvo. Uuu, dobar! U stilu Andersona sila. Da, ali preživao je Vukašinović. Opet pokušava da svuče u parter, dobro koleno. Treba bi što prljavije ovaj meč da napravi Vukašinović, jer tehnički je sigurno Mićović ispred njega. Opa, dobar sad. Karaj Goši. Kako bacanje. Evo i dobra giljotina, mislim da je... Mislim da za sada se na dobroj strani je Vukašinović. Ne bi trebao na ovu stranu da ode. Ovo će biti kraj meča.
Na pogrešnu stranu ide. Mislim da i Ogi ide sada. Treba bi da ide na svoju levu stranu Ogi da... Za sada se dobro brani. Ako preživi Vukašinović ovo, Mićović će biti jako umoran od... Da, odlično, odlično je izdržao to Vukašinović, dobro je iskendlovo, teška pozicija i doveo je na kraju u gornju poziciju. Evo, pokušaj sada i triangla. Evo i doveo ga je u svoj ugao, što je još bolje. Dobro kontroliše Mićovića za sad. Mada mirno deluje Mićović, ne paniči, jako je leđima uz žicu. Pokušava da spakuje taj triangel, ali ruka je unutra, izvlači. Izlazi sada Vukašinović iz tog triangla, napreduje u bolju poziciju. U dobroj poziciji sad Vukašinović. I evo, možemo da vidimo, završava prvu rundu. Kako li će ovo sudije sada i bodovati, zanimljivo. Nekako Mićović je vodio celu rundu, ali na kraju završava rundu na njemu Vukašinović. Sjajna prva runda, nema šta. Sjajna prva runda. Lepo je otvorio Mićović, nema šta. Pre svega onaj front kick, brutalno je to izgledalo. Izdržao je to bio Vukašinović i onda sjajno bacanje. Ono što sam mogu i pričati sa njihovim trenerima jeste bila ta prva runda u kojoj je najopasniji Mićović. Ako uspe Vukašinović da nametne prljav stil i da kažemo ulični, da što manje to izgleda na borbu, to je njegova šansa. Dok sve ostalo, evo kao što vidimo, kad dolazi do tehničkog, da. Odličan haraj Goši, ako se ne varam, da ne uredim nijednog džudistu. Odlična i giljotina, ali je na odličnu stranu Vukašinović pao, na ispravnu stranu. Sad ćemo da vidimo druga runda. Nije imao prostora tu Mićović da lovi na svoju levu stranu da se kreće. Da, trebao je na levu da ode, baš tako. Ali sigurno mu je Vukašinović davao kontru na drugu stranu, nije bilo tako lako da ode i da ga završi. Aj, dosta je naporno držati protivnika u toj poziciji. Počinje druga runda, da. Uf, sad ga čeka na leteće kolano. Mora se pazi, Mićović ima dosta završnica levim middle kickom. Treba da u dobar desni uppercut. Evo nekako, deluje mi malo i Mićović sporije sada, kao da je se umorio, što je i moguće. Mislim da bi Vukašinović sad trebao krene napred i da se pobije, bukvalno da se pobije. Da napravi prljavu tučku. Dobra zadnja ruka sada Mićovića. Čeka, uf, dobro si povukao Vukašinović. Za malo da naleti na ovo koleno i dosta je sporo krenuo, vidimo ovaj napad. Rušenja, pročito je to odmah bio Mićović. Da, ali po meni je ovo baš ono što Vukašinović treba da... A Mićović bi trebao da beži sa žice. Baš to finale koje je izgubio na evropskom prvenstvu, je izgubio zbog kontrole te na žici. Evo sad vidimo Vukašinović. Za sad ništa specijalno ne radi, ali kontroliše ga na žici i to se boduje kao neka, što kažemo, povoljna pozicija za... i kao vođenje borbe. A imao je to i na kraju prve runde. Dobro brani Mićović žicu. Mada deluje da svim naporima ovdje ide na double leg. Ne vidim da će uspeti da ga baci, ali ako uspe sada skupi svoje ruke, što nije uspeo... Blokira to levom rukom, vidimo Mićović. Da, miran je Mićović. Samo što po meni bi trebao da izađe. Gubi ovde vreme. Da, ovde gubi borbu za sada. Ako mene pitate, stoji na žici... Vukašinović ne radi ništa, ali upire u napred. Ali vratit će to sudija na sredinu oktagona. Evo, preuzima sad dobar... Dobar i high kick koji je prošao, dobar uppercut. Ide sad Mićović, osetio je da je se umorio Vukašinović na žici. Opet pokušava, opet ga...
opet ga uvodi u rvanje. To je ono ko traži Vukašinović, da. Mićović gleda svoj ugao, sluša sve vreme, ali po meni ne bi trebao ovoliko opušten da bude na žici. Treba bi da beži od žice. Jer sada je pitanje kako će sudije ovo bodovati, da li kao agresija Vukašinovića. Jeste da ne radi previše. Dobro kontroliše i tu desnu ruku Vukašinovića. Mićović odlično brani, ali je proveo većinu na defanzivno, tako da je stvarno pitanje kako će ovo bodovati sudiju. Odlično, malo ovdje kad ide da. Ali nije bilo prostora, eto, malo je falilo bilo tu i čak Vukašinoviću da izruši. Iskreno, ja sam prijatno iznenađen Vukašinovićem i radi ono što su mi rekli iz ugla da će napraviti što prljavije. I mogu slobodno da vidim da Mićović deluje umorno i da mu ne odgovara ovaj stil borenja. Neartikulisan stil borenja. Moguće da očekivo Mićović više borbu u stand-upu i tu tuču, da kažemo, žargonski. Jer jako je nezgodno kad imate borca od koga ne znate šta očekujete. Neartikulisani napadi, ne znate da će uleteti u noge, da će krenuti na udarac. Vidimo i Mićović nije zadavao čiste udarce u ovoj drugoj rundi. Ako gledamo po nekom normalnom bodovanju, ova druga runda bi možda mogla u Vukašinovića u korist dode. Nije bilo štete, ali kontrola na žici. Ali delo da su se potrošili obojica, stvarno. Evo, možemo da vidimo i zastrašujući pogled Vukašinovića. Ovdje idu, stvarno. Da. Treća odlučujuća runda. Ova runda će stvarno donesti šampiona. Kreće Mićović sad ručnim tehnikama. Pokušava da ga kontrira, čeka na te kontre zadnjom rukom. Mićović, evo, vidimo već drugi put. Dobar middle kick, dobar direkt. Pokušaj rvanja, pokušaj kolena sada. Još jedan pokušaj, ništa nije prošlo. Čisto. Sad dobro desna ruka Mićovića. Nekako Mićović otvori dobro rundu, a onda Vukašinović preuzme tu rundu. Kakav middle kick! Ali mislim da je bilo na blok. Mislim da će sad sledeći biti prenet u high kick u glavu. Bila bi dobra opcija. Ali opet ide Vukašinović ono što radi prve dele. Znate šta, zanimljivo je kako će ovo sudije bodovati. Opet ide na to da... Tom kontrolom ubedi sudije da je bolje. Mislim da bi Mićović trebao malo sad da reaguje drugačije. Poslednje dve runde on je u defanzivi. Možda je to jedna taktika da bude što pasivnije, da što pasivnije deluje Ognjen i da... Da li će mu doneti možda njegovo ime prevagu kod sudija? Stvarno sad mnogo faktora. Po meni je ova treća runda odlučujuća, a za sada Vukašinović nije da radi neku štetu, ali... Uspio je da se izvuče ovim, da? Dobar levi kroše, dobar sad pokušaj high kicka Mićovića. Dobra kombinacija Mićovića, pogodio je zadnjom rukom. Kakav pokušaj high kicka. Opet pokušava Vukašinović. Opet prima žicu Mićović, što ne bi trebao da radi. Evo vidimo i da iz njegovog ugla baš negoduju na to. I ušli smo u poslednji minut, što je još gore po Mićovića. Ovo stvarno mislim da previše daje sudijama u svoje ruke da odlučuju, iskreno. Izvukao se ipak Mićović, ima još pola minuta. Za malo je promašio taj desni aprkat, ide na rušenje. Možda i krucijalna stvar u meču. Ovo će sigurno prelomiti ovaj meč. 15 sekundi je do kraja. Ono što će se sigurno bodovati, to je uspešno rušenje. Da. Kontrola ovih poslednjih 20 sekundi. Mislim da je ovo Mićoviću donelo pobedu. Možda i to iskustvo na kraju.
ali Vukašinović... Možemo da kažemo najdinamičnija borba. Da. Ali Vukašinović je pokazao stvarno mnogo u ovom meču. Boriti se protiv trenutno najzvučnijeg amaterskog borca. Svaka čast. Evo vidimo da i za Mićovića je ovo bila i tekako teška borba. Velika potrošnja vidimo za Mićovića, svakako i za Vukašinovića. Biće ovo sigurno interesantna sudijska odluka. Ovo malo neočekivano da je trajalo uopšte ovoliko, ali evo, da čujemo šta kažu sudije. Dakle, posle tri runde sudije su bile jednoglasne. Pobedu odnosi u crvenom uglu Ognjen Mićović! Ognjen Mićović dolazi do pobede. To je ono što smo i rekli, Slobodan Jav najverovatnije prelomilo to. Bacanje u poslednjih 20 sekundi, kontrolisao ga Vukašinović, sve vreme bio uz žicu, ali pravo srce šampiona koje ima Mićović preokrenuje to na kraju i ipak dolazi do pojasa. Da čujemo njega i Slobodana. Evo večeras i sa našim pobednikom i šampionom ovogodišnjim u kategoriji do 77 kila Ognjenom Mićovićem. Ognjene, ne verujem da si očekivao ovakav otpor. Ja sam iznenađen, ne znam za tebe, ali posle evropskog odličija, to jeste srebra, susrećeš se i nekako na papiru, svi smo očekivali laganu borbu. Šta misliš, šta je donelo prevagu u ovoj borbi? Pa mislim da je bilo više mene nego do protivnika što je bila takva borba, ali nema šta, ne može svaki dan da mi bude moj dan, tako da nema šta, idemo dalje. Uzeo sam pojas, zadovoljan sam i to je to. Šta je bio odlučujući moment u ovoj borbi što misliš da ti je doneo pobedu? Pa, veća šteta u stand-upu i bacanja. Koliko se ja sećam, on meni ne bacio ni jednom, ja sam njega bacio dva puta. I ni napravio nikakvu štetu na podu, tako da mislim da je bila ipak čista pobeda moja. Ulazeći u ovaj meč sa svojim timom koji je ujedno i jedan, ako ne najbolji amaterski borci dolazi iz vašeg tima, da li ste imali neku specijalnu taktiku za ovaj meč ili kao uvek je to bilo u tvom stilu stand up da se završi borba ili ste imali nešto? Pa pričao sam sa Savom, rekao mi je radi što se tebi radi u tom trenutku, nećemo ništa da forsiramo, nećemo pravimo nikakvu taktiku i sve je bilo da kažem spontano. I za kraj, naravno, pošto nam dolazi to svetsko prvenstvo, a ti si, da kažem, ušao u istoriju amaterskog MMA, kakve su očekivanja za to svetsko prvenstvo u februaru u Beogradu? Nema šta, za svetsko ću da se spremim kao nikada do sada i obećavam svima da ću uzeti zlato da opravdam Srbiju. Veliki pozdrav i još jedne čestitke za našeg šampiona Ognjena Mićovića u welter kategoriji. Čuli smo Ognjena Mićovića, šampiona kategorije do 77 kg. Pa, preveliki zadatak postavio sebi, da kažem, obećao zlato na svetskom šampionatu, ali imajući u vidu njegovu celu amatersku karijeru, zašto ne bi očekivali tako nešto od njega? Prosto logičan sled okolnosti. Nakon te srebrne medalje redi i za jedno zlato, zašto to ne bi bilo pred domaćom publikom?